Prošle nedelje najavili smo da će Akademsko pozorište Promena iz Novog Sada dva puta mesečno nastupati u Dečijem pozorištu. Ukoliko ste sinoć propustili da pogledate predstavu Treći svetski rat, večeras imate još jednu priliku. Sa nama je danas Stefan Isaković, član pozorišta Promena. Zdravo Stefan i dobro nam došao. Bolje vas našao. Kako je prošlo sinoćno izvođenje predstave Treći svetski rat? Ti si dramaturg bio i reditelj predstave, je li tako? Tako je, da. U ovom smislu bio sam reditelj. Zato što dramaturg nije bio ni potreban, u tom smislu tekst smo stvarali sami. Studenti glume četvrte godine i ja zajedno smo stvarali taj tekst, tako da sam ja preuzeo tu neku ulogu reditelja, kao na kraju. Ali suština je da smo svi radili sve zajedno, nas je to zanimalo u smislu, kako da vam kažem, istraživačkog rada i jednostavno, nije bilo važno podeliti uloge do kraja. Sinoć je prošlo u redu što se mene tiče s tim da eto, poseta sama nije bila onakva na kakvu smo mi do sada igrajući tu predstavu navikli, jer je predstava, može se reći, za širi auditorijum. Mislim, doseže pitanjima i uopšte pristupom radu na toj predstavi, ona doseže širi spektar publike nego obično pozorište. I mi se susrećemo stalno sa tom nekom širom publikom, tako da imam utisak da smo ovaj put u Subotici imali neku probu, eto tako je prošlo, kao neka proba toga da li ćemo uopšte igrati ovde kao Promena ili ne. Ja nisam nezadovoljan, bilo je jako lepo i moram samo da pohvalim sve ljude u Dečijem pozorištu koji su stvarno divni, da ne mogu biti divniji prema nama studentima koji su nam izašli u susret maksimalno. I tako da samo bih voleo da ljudi danas uspeju da dođu na predstavu koja sledi, a to je Gimpel Luda, Singerov tekst. To je predstava u režiji Nikole Končarevića, koji je student režije kod profesora Nikite Milivojevića. Asistent mu je gospodin Boris Lješević, reditelj, sada već čuveni reditelj isto, i asistentkinja Jelena Đulvezan, i oni svi rade zajedno baš divan posao. Za one koji su se sada uključili, da kažemo da pozorište Promena zapravo je nastalo kao rezultat prikazivanja predstava koje su kao završne predstave, kao završni master rad, studentske predstave, ispitne predstave. Upravo to je nastala... i kombinovanje između studenata svih različitih klasa, departmana, kombinovanje njihovo u jednoj predstavi. Znači, to je glavna ideja Promene. Mora da se dođe do toga. Za sada, naravno, imamo broj predstava je toliki i mi moramo da ispunimo neku kvotu da jednostavno idu i ispitne predstave. Ono što je nama neki cilj jeste da se tako izmešamo kako bi dobili izvestan kvalitet. Moram samo da napomenem, prvo pozorište Promena je nastalo zbog toga. Zato što su ljudi pravili sjajne predstave još kao studenti, to je, ne znam, u doba Harisa Pašovića. Oni su pravili sjajne predstave, a nisu mogli da gostuju na profesionalnim festivalima jer nisu imali nikakvu firmu iza njih, nisu imali pozorište. I zbog toga su stvorili svoje prvo pozorište 82. godine i gostovali na velikim festivalima širom SFRJ tadašnje, gde su uzimali nagrade. Znači, bio je kvalitet u pitanju i mi sad još uvek nismo na tom nivou, ali težnja u svakom slučaju je ta. Znači, nikakva zarada, nikakav uspeh preteran, nego kvalitetan rad. To je nešto što je spojilo trenutne članove novoosnovanog pozorišta Promena. Ali svakako, publika je ta koja treba da vas podrži i da podrži kvalitetan rad studenata i mladih, da vidimo što je ono što nam je podmladak pripremio. Kažeš, večeras predstava Gimpel Luda, 20 časova, pretpostavljam kao i juče što je bilo na satnicu. Tako je, predstava počinje u 20 časova. Karte se prodaju od 7 sati, od 19 časova ćemo biti tamo. I ništa, ja bih pozvao danas stvarno veći broj ljudi, zato što prvenstveno, evo, ovo juče je prošlo kako je prošlo. I uopšte nisam nezadovoljan ja lično, eto, kao reditelj projekta. Nisam nezadovoljan. Lepo je igrati i za malu publiku. Mislim, to je umeće glumačko se tu prepoznaje.
Znači, nevažno je koliki broj ljudi te gleda. Ali u osnovi, mislim da bi Subotica kao grad, koji nije mali grad, koji, pretpostavljam, nema preveliku ponudu pozorišnu. Uopšte, bilo koji grad, sem Beograda, kod nas nema širu ponudu od 2-3 pozorišta. Bilo bi lepo da se da šansa studentima, da se da šansa mladim ljudima generalno da rade to pozorište, jer nekako se čini upravo to da i običnom nacionalnom pozorištu, institucionalnom pozorištu, upravo nedostaje nova publika. I to je ono gde mi ciljamo. Mi to već u Novom Sadu radimo i imamo iza sebe sada već 2 meseca ozbiljnog rada na tome i neke nove publike koje posećuju pozorište. I kakvi su utisci, eto, posle 2 meseca, šta možeš da kažeš? Jeste zadovoljni kako izgleda rad obnovljenog pozorišta Promena? Mi smo prezadovoljni. Mi smo prezadovoljni upravo zato što stalno vidimo nova lica koja dolaze i umesto izlaska koji podrazumeva kafu i picu u gradu, oni za 200 dinara zaista ni to nije moguće. Tako je, tako je. Oni izlaze u pozorište. I nakon toga, naravno, ide druženje, sve što nosi pozorišni život, recimo. Ali prvenstveno, ljudi izlaze zadovoljni iz pozorišta zato što imam utisak da neki mladi ljudi s kojima mi u stvari komuniciramo sve ovo vreme, ima tu i starije publike, ali prvenstveno neki mladi ljudi koji nisu ranije kročili u pozorište, oni lagano bivaju zaraženi. Bivaju zaraženi time da izlazak može da bude lep i kada čovek ode s devojkom u pozorište da pogleda kvalitetnu predstavu. To je negde ideja zašto smo uopšte to počeli da radimo. Vidjet ćemo sad kako će da idemo. Šta nam možeš reći o večerašnjoj predstavi Gimpel Luda, ko čini glumačku ekipu? Ja vam mogu reći samo ono što sam rekao jer ja nisam još uvek pogledao tu predstavu nikad. Znači, tebi će biti večeras prvi put. Nekako sam uvek imao nešto drugo da radim kad su oni igrali. Oni su već igrali više puta u pozorištu Promena i naravno kao njihov ispit. Ali mogu reći da je to klasa jednog sjajnog profesora, Nikite Milivojevića. Se oni na ozbiljan način bave ovim poslom, pridajući značaj svemu što rade. I da je tu bukvalno cela klasa igra u toj predstavi. To je u suštinski dramatizacija pripovetke. To im je bio neki zadatak ispitni. Pa smo na otvaranju našeg pozorišta Promena imali 4 pripovetke, a od njih je jedna ta Gimpel Luda koja se večeras igra ovde u dečijem pozorištu, tako da ništa, to je to. To je to, pozivamo da ostave sve, kažeš ti si imao uglavnom nešto drugo da radiš, a mi sada upućujemo apel gledalcima da oni ostave večeras ukoliko imaju nešto drugo da radi i da provedu kvalitetno večer u pozorištu. Reci nam još, evo ti si student 4. godine dramaturgije, kako je danas biti student dramaturgije u Srbiji? Jel čekaš da dobiješ konačnu diplomu i da započneš rad ili to nema veze ili si angažovan i sada na neki možda projekt? Angažovan sam na projektu stvaranja pozorišta. Angažovan sam tako što, pored toga što svi radimo sve u vezi pozorišta, tu ima dosta, dosta posla sad već kako stvari se uzbiljuju, ima sve više i više posla. Trenutno radimo predstavu novu koja se zove Zločin na Kozijem otoku u Gabetija kao master projekat. Studenata glume na masteru u klasi profesorke Jasne Đuričić. Radimo taj master projekat kao jednu od prvih predstava koja će izaći kao proizvod pozorišta Promena. Planiramo da igramo tu predstavu isto svuda po Srbiji, da se trudimo da gostujemo. A pored toga ništa, završavam fakultet i kao i svi trenutno razmišljam šta da radim. Trenutno je to stanje, ja kao dramaturg, voleo bih to samo kažem, trenutno je to neka matrica misaona koja se ponavlja od čoveka do čoveka, a to je otići ili ostati ovde. Šta uraditi. I to je pitanje koje varira od dana do dana. Znači, mi smo ta generacija koja sad hoda ulicom i priča kako će da ode, a onda ipak ne ode, a onda odjednom naprasno ode. Tako da se s nama se ne zna. Ne znam, prilično sve deluje... nekako nezamislivo, skoro kao neka sumanuta basna.
zapravo. Da. Mi ti želimo da svakako nađeš zaposlenje ili neki angažman sigurno u pozorištima. Znači, nadamo se da će neko uspeti da dokaže da se ipak od umetnosti u Srbiji može živeti. Može se živeti. U pitanju je, ja mislim, to da u pitanju je rad. Pa bio ovde ili na Antarktiku. U pitanju je da li čovjek nešto radi i mislim da je to ono suštinski što ispunjava čovjeka. I nadam se da će konačno stići neka vremena i ovde lepša, pa da ćemo eto tako onako malo bezazlenije pričati o nekim umetničkim projektima, bez neke pretrenog razmišljanja o tome šta i kako kad se završi fakultet, da li će se jesti bilo šta i tako. Evo, hvala ti na gostovanju. Mi pozivamo gledalce još jednom da dođu večeras u Dečije pozorište od 20 časova na predstavu Gimpel Luda, a vama želimo da vas vidimo i narednog meseca u Subotici. Hvala. Hvala što si bio naš gost. Hvala vama.